dalje i dalje, pa nemojte da me stvarno. Pa vi ste imali parodiju. Ma to je bilo so. Ja sam spavala. So, pa nemoj stvarno moj unuk da čuje i da napravi skandal, bre. Pa to je moja stvar, šta ti pričaš o tome? Koga zanima? Koga zanima? Stisneš ga za ruke, on te fata, gura te... Da, da, sigurno. Kako da nije? Apsolutno. Sve na televiziji, sve imaš klik na YouTube, sve se vidi. Da. Ti za sebe pristiješ, izbaca to. Dobro, dobro. Dobro. E, nego, ja imam paštetu. Kao ti se nikad nisi jebala. Hoćeš da ti... Kako da nisam, bre. Pa šta onda problem? Još kako? A mislim da nisi. Mislim da nisi. Dovoljno. Čim se pa bojiš oko toga? Ja. Nisi. Sa mojim čovjekom. Bila si bila tamo ko kengur, tako ti nisi to nimam, niko to jebe. Aha. Ti si žena toga ostala. Ti znaš, da. Nisi kao maca da ima toga ko hoće.